28. ovog meseca u Domu sindikata gledaju predstavu... Raspravljate? 18. februara. 18. februar? Dobro, kako se zove predstava? Pevaj brate. Pevaj brate, dobro. Toni Cetinski, 14. februar, na dan ljubavi, ništa lepše nego da slušamo tebe. Slažeš se? Tako piše, evo. Aha, to sam ja rekla. Ja sebe ne volim slušati, ali dobro slažem. No, ja obožavam da se slušam. Iskreno, eto, ne znam što si tu pored mene odmah, nego... E, još jedno pitanje, vezano za ovu temu, čekaj da ga pronađem. Slušaj ovako, za 20 godina, možda neko da doda manje više kako hoćete, ne znam koliko će ko da ima tada, idealna situacija, na primjer... Šta? Znaš koliko će ko da ima tada? Ne mogu da vas prebrojavam tu. Dobro, dobro, vidiš. 86. Da. Idealna situacija u kojoj biste volili da se nađete, recimo već ste, ne znam, iškolovali decu, zaslužili ste možda i penziju, znači sve se tu negde završilo, i onda sledi sledeće. Pazi, možete da birate, možete da dodate. Vi sami... u nekoj sojenici na obali mora, onako baš vas briga za sve, vi sa nekom zgodnom tahićankom, vidi, ovo mi je dobro, Bosičiću, znači tu sam te pronašla, mlađom na obali mora, ili svadba vaše dece uz 20. pivo? Šta, uz svadba? Neko pivo, 20. pivo. Svadba. Čekaj, čekaj, stani, stani da odgovori, stani, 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 stani. Šta birate? Svadba, svadba. Vaše dece, svoje dece. Svadba, dece uz 20 pivo. 20 godina da se moj mali... Hoćeš tahićanku, mali da se oženi ili... Ne, mali ne sme da se ženi. Izvini, gdje ti bio pravo vreme, ko je ova budala? Da bi se ostvari da se posušiš što prije. Tako, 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 kupočit će moja. Maši nožice. Ne čuje se, ne čuje se, Andrija. Ovo bi će ga struja, se dobro. To je za ovo što bi me usvojio. Izvini, gdje si ti bio do sada? Jeste vi njega primetili? Jeste ga primetio? Tako nisi. Jeste ga primetio, Bosičiću? Ovo je rat. Ovo je rat. Ne, ja moram... Dao da ti znaki. Samo si trebao da nastavi.